Još jedan đak generacije sa mnom u studiju, ja sam malo čas spomenula Iliju Kostića, evo on nam je malo kasnije pristigao, ali ćemo pričati i sa njim. On je đak generacije osnovne škole Svetozar Marković. Pa prvo da ti čestitam, Ilija, pošto se prvi put ovako lično vidimo. Reci mi, kako je bilo, da li je bila tu konkurencija više učenika, pa ne zna se ko će biti, šta će biti? Pa, bila je konkurencija, međutim, istakao se najbolji, kako to da kažem. Išao sam na razna takmičenja, na matematiku, fiziku, hemiju i godinama sam to polako gajao to za takmičenje, tu ljubav prema njemu i zato sam ovde, da. Na kraju si proglašen za đaka generacije. Reci mi, šta te dovelo do ovde? Sada si pomenuo hemija, koja su to još takmičenja? Hemija, fizika i matematika. Pretpostavljam neki republički plasmani? Pa da. Bilo je za Mislišu, ne Mislišu kao takmičenje, nego njihovo društvo matematičara, više njih. To je bila dopisna olimpijada, internet olimpijada, međutim mnogo njih je bilo otkazano zbog COVID-a, pa se samo to računalo kao plasman. Bio je regionalan centar za talent, tu je kada pišemo rad, pa ga predstavljamo i radimo test, sabira se do 100 poena. Iz kog predmeta si pohađao centar za talent? Matematika. Matematika isto, da. Dobro. I tamo si osvojio zapažene rezultate na tom državnom takmičenju? Da, na državnom, da. Dobro, i koja mesta na republičkim, šta još, da nam konkretno kažeš? Pa na opštinskim sam imao iz hemije i fizike i iz matematike. Dobro, na republičkim koje si plasman osvojio? Pa imao sam samo plasmane, pošto je mnogo njih bilo otkazano, 5 ili 6 su bilo otkazano zbog korone, da. I samo sam uspeo da idem na 2, a na njima sam dobio pohvalu. Dobro, dobro, to je sjajno. Dakle, tebe zanimaju prirodne nauke, je li tako? Pa da. Dakle, matematika, hemija, to je ono negde što voliš. I šta ti još ostalo ovako iz osnovne škole? Čime bi se posebno pohvalio još? Eto, pomenuo si nešto, čini mi se da sam te prekinula, možda imaš još nešto da nam kažeš. Ne, to je to. To je to, je li tako? Dakle, Misliš, a centar za talente, to nije malo sve. Ne, društvo matematičara. Društvo matematičara, centar za talente i takmičenja iz svih ovih oblasti, kao što smo čuli. Koliko ti je dragoceno bilo iskustvo u centru za talente? Od kog razreda si pošao u centar za talente? Pa, mi smo imali od 6. razreda centar za talente, to je nešto bilo samo na školskom nivou, u centru za talente, u 7. sam bio na republičkom, u 8. nisam prošao za poen. Da. To je bilo, pa ne znam sad kako da kažem, nisam prošao za poen, međutim, išao sam na republičku u 7. a u 6. sam bio prvi na takmičenju. I reci mi, koliko ti je centar za talente negde pomogao i u ovoj svakodnevnoj nastavi? Tu dosta neki širi spektar znanja se stiče iz ove oblasti. Pa, bilo je zanimljivo na tom takmičenju, pošto smo prvo pisali rad, pa smo morali da istražujemo na temu tog rada, na primjer na našeg naslova, i onda smo samim tim i učili i zabavljali se u isto vreme. Koje su to teme tebi bile zanimljive? Sami birate temu, tako? Pa da, Rubikova kocka, piramida, i u 6. isto bila Rubikova kocka zato što se ponavljala tema i 6. zato što nismo išli na republičko. Dobro, i reci mi, kako se to istražuje iz matematike? Jesi imao neke ankete ili nešto si ovako? Imali smo ankete, a takođe i s knjiga sam mnogo stvari i sa interneta, naravno. Jesi došao do nekih zanimljivih podataka? Učimo. Pa da, došao sam. Kada sam pisao rad za Rubikovu kocku, naučio sam novi način. Sasvim slučajno sam naišao na njega. Sklapanje, ali tako? Da. Dobro, i sad, jel možeš da sklopiš tu kocku? Da. Za koliko? Za 13 sekunde, 13-15. Bravo, bravo, svaka čast. Eto, završio si osnovnu školu Svetozar Marković kao đak generacije. Kako pamtiš svoje školske dane, osim po ovim uspesima, pretpostavljam po druženju sa drugarima, možda po nekoj ekskurziji, ne znam? Pa, po ekskurzijama, da, i po druženjima, mi smo se svaki dan družili. Nije da smo bili nemirni, ali smo bili živahni. Na ekskurzijama smo se družili sve vreme. Dobro. I sada se onako, da kažem, negde razdvajate, ali pretpostavljam da će neki biti sa tobom u srednjoj školi. Šta si upisao? Gimnaziju IT smer. I ti si IT smer? Da. Eto, sad mi je već žao što niste zajedno bili, pošto je devojčica koja je đak generacije škole 1. maj u Vrtogu, što sada bila moja gošća, i ona je upisala taj smer, pa biste se i upoznali. Ali dobro, bit će prilike, upoznat ćete se 1. septembra. Dakle, IT smer, zašto si ovo odabrao, zašto ne matematički, recimo? Pa, takođe volim i informatiku pored ostalih predmeta. Ranije, dok je bio school and school, išao sam na takmičenje iz programiranja i tamo sam redovno pohađao nastavu. I to ti se dopada. Da. Da li misliš da IT ima bolju perspektivu možda u budućnosti negde?
Pa zavisi od toga šta ćemo posle da upišemo najviše, pošto ovo nam otvara novi put, nekako, kako da kažem, kao kad čujemo IT, odmah posle pomislimo na elektrotehnički fakultet, pa zbog toga. Da li ti to negde imaš u viziji ili? Pa da, imam. Dobro, vidimo kadrove iz parka. Kako se čini ova ceremonija, to što ste imali dodelu, jesi bio, jesi prisustvovao? Da, prisustvovao sam, pa bila je lepa. Bilo je zanimljivo kad su nam delili bicikle. Jesi probao bicikl? Zahvalni smo, da, na Ja biciklu. sve u redu. Da, jeste. Dobro. Evo, čuli smo, Ilija, šta si upisao, želim ti puno uspeha i volela Hvala. bih da preneseš neku poruku mlađima, ovima koji se sada bore za đaka generacije. Reci mi prvo, jesi ti to namenski ili onako to spontano došlo pa si počeo tek u sedmom da razmišljaš da li ćeš biti đak generacije ili si od početka Pa, o tome od mislio? početka sam o Aha, tome da, mislio. dakle, to je onako, išao si Gajno redo. ka svom cilju. Da. Šta bi poručio ovima koji su sada peti, šesti, Pa, sedmi razred? poručio bi da nije bitna ocena, nego da je bitno znanje. Pošto može, na primjer, da nam bude loš dan da smo naučili odgovor na to pitanje, međutim, da ne može da se setimo, tako da na kraju dana nije bitno koju ocenu imamo, nego naše znanje. Tako je. Naravno, znanje je najvažnije i ono će nas odvesti do uspeha. Da. Ilija, hvala ti puno što si bio moj gost. Bio to Ilija Kostić, đak generacije osnovne škole Svetozar Marković. Eto, mi na ovaj način i završavamo naše današnje druženje u okviru emisije Dan pred nama.